Ana Radulović je u emisiji Narod pita ugostila Mikija Đuričića. On je komentarisao bivše zadrugarke i aktuelne teme oko reality učesnika. Miki, kakvo je tvoje mišljenje o Sanji Grujić? Pitala je Ana. Malo je varničila u ovoj sezoni, ali sad je dobro. Ona je jako interesantna, ali zlopamtilo. Ogrešio sam se o nju ove godine jer sam branio Zvezdana i sad joj se izvinjavam. Drago mi je da je veza sa Markom uspela, rekao je Miki, a onda se u program uključila gledateljka iz Požege. Moram reći da uživam, jer je Miki divan gost. Ana Ćurčić je prvo bila sa Bulićem, pa sa Zvezdanom, pa sa mužem i rodila dvoje dece, pa opet sa Zvezdanom i sad sa Bulićem. Ako nije imala priliku u zadruzi da odgovori, mogla je ovde u emisiji, a nije, rekla je gledateljka. Meni nije jasno. A vidim da ste vi pratili, pa me zanima gde je došlo do svađe između Ane i Kačavendi, pitao je Miki, a onda je gledateljka oplela po Ćurčićevoj. One nisu kume. Ja sam rekla da kada njihovo prijateljstvo pukne, smrdeće ceo Beograd. Milena je lagala da bi Ana pobedila i to je činjenica. Zvezdan je mali robijaš, ali Ana uživa u ovoj priči. Ne bi se vratila normalnom čoveku, nekom komunalcu, jer ona voli Krimi Džimi priču. Šta je sad Ana Aci Buliću? Upitala je gledateljka. Nije mi jasno šta Aca Bulić radi u ovoj bljuvotini od priče, ali to je njegov život, rekao je Miki. Osman Karić je danas objavio snimak razgovor sa Anom Ćurčić pre njenog ulaska i objašnjava mu da je ona žena mangup i tražila mu je saveta za ulazak. On će, imam utisak, ući u reality, obelodaniti sve, zaključila je gledateljka. Sasvim je legitimno da ona naplati sve to, ali onda nisi tolika žrtva kolikom se predstavljaš, rekao je Miki. Da li je ona prije ulaska sebe predstavljala kao jaku ženu, a posle je sve to palo u vodu, pitala je voditeljka. Ona nije kapacitet za to što je htjela da odigra. Ušla je kao neka riba i pitala Anđelu da li je oprala zubiće. Htela je da bude žrtva i prevarena žena, ali tako je onda trebalo da nastupi na početku. Javno da kaže šta je sve trpela i zahvali se Anđeli jer je spasila, završio je Miki.